Planu Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota, porodice svake novorođene bebe u gradu u ovoj godini dobit će auto sedišta za bebe. Danas je u tehničkoj školi održana treća akcija. Podeljeno je novih 50 auto sedišta za bebe. Sada ćemo podeliti 50 auto sedišta, a do sada je podeljeno 185, znači sa ovih 50, 235 porodica je dobilo sedište za svoju bebu. Želim da kažem da i ovog puta, kao i prvi put, kompanija Tigar Tires donira ovih 50 sedišta. Na tome im se, u stvari u ime grada Pirota, ja puno zahvaljujem, jer to pokazuje jednu veliku društvenu odgovornost. A što se tiče same akcije, to je jako lepo. Ja sam kontaktirala sve mame koje su bile na spisku. Inače da kažem da nam je od 1. jula do 31. avgusta rođeno 74 beba, a prvih 50 beba po datumu rođenja će ovog puta dobiti sedište, a ove sledeće bebe će se čekati malo, pa u sledećoj akciji. Svim onima koji dobiju bebu i na početku su roditeljstva, svaka dodatna investicija teško pada. Majka jedno i pomesečnog Ognjena zahvalila je na ovom poklonu. Ja imam bebu mesec i po dana, jako mi puno znači autosedište koje dobijamo od grada. Ipak je to jedna od većih investicija i izdataka za same roditelje na početku. Pored svih obaveza i svih dodatnih potrepština što smo imali, tako da hvala puno i gradonačelniku i samom gradu i opštini i svima koji su izašli u susret i omogućili nam da dobijemo autosedište. Pre podela autosedišta za bebe održana je radionica za sve roditelje o njihovom bezbednom korišćenju u saobraćaju. Predsednica Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota Milena Dimitrijević iskoristila je priliku da pozove sve privredne subjekte koji su u mogućnosti da svojom donacijom pomognu da se obezbede sredstva za nabavku autosedišta za bebe. Sredstva koje nedostaju izdvojiće grad Pirot iz svog budžeta.